Ne var ne olur ne zaman? Toplumun ne zaman olsun ne zaman? Znaš? E to je prednost velikog reality. Znaš? Grada. Da. Svako živi ovdje. Neki ima, da. Neki ima. Pa ja želim svako sreće. Ne zanima me. Ja samo želim sebi da izađem zdravo tamo. Upravo to. Zdrave pameti da izađem živo i zdravo. Ja sam da dođu. Hoćeš? Hoćeš.